Nakon što su ponovo poklekli i završili u krevetu, Janjuš je otkrio preko čega Anneli nikada ne bi prešao, to bi bio kraj. Garo, da ti ja kažem nešto, počeo je Janjuš. Oduševljen sam tvojim ponašanjem prema meni, rekao Marko u nastavku. Čime se ponosiš? Upitala ga Anneli. Shvatila si da je glupo da ti bilo šta smeta. Kada bi prva svađa bila naša, neko guranje i to, ne bih progovorio sa tobom ni reč. Kunem ti se u najmilije, to bi bio kraj, rekao je Janjuš.